Ćao ljudi, dobrodošli na naš kanal. Ćao. Mi smo se uputili danas na jedno vrlo interesantno mjesto. Krenuli smo u Golubački grad. Kao što možda znate, možda ne znate, ali mi ćemo sada da vam kažemo. Tvrđava Golubački grad je zvanično otvorena i vi možete da dođete da posjetite samu tvrđavu. Dakle, samo utvrđenje, možete da uđete unutra, da se popnete gore i da vidite šta uopšte ima tamo. Sad je pola deset, a mi treba da budemo tamo u 15 do 10 kako bismo prvi ušli unutra i kako bismo snimili sve to bez ljudi. Pretpostavljamo da će biti ljudi jer je jako lepo vrijeme, 15 stepenije, kreće vikend, tako da nadamo se da će ljudi da se upute na ovo mjesto, ako ne, da vide kod nas i da se upute, jer stvarno, mi smo stvarno jedva čekali da se otvori, da vidimo gore šta sve ima, šta nema, i da se fotkamo na ovo. I donosimo vam ekskluzivu. Da. Juče je zvanično otvorena, videli ste to na TV-u, ako gledate TV, mi ne, ali dobro, dakle mi smo za ovu drugu stranu zaduženi, tako da nadamo se da ćete uživati u cijeloj ovoj priči i da ćete tokom ovih lepih dana, proleće, leto, čak i na jesen, verovatno, doći ovdje i da vidite šta ima u tvrđavi. Jedva čekam, ja se ovome radujem, pa ne znam, već ima jednu nedelju dana od kada smo u stvari dogovorili da ćemo ići odmah pre samog otvaranja, tako da baš jedva čekam da vidim. Toliko sam je puta gledao dozdo, neko mi bez veze, znaš, nikako dođem i sad, to je to. I stigli smo za divno čudo. Šta se dešava? Stigli smo na vrijeme. Stigli smo možda malo i pre vremena. Da, ali ovako izgleda tvrđava bez raznih skela i svega ostalog što je tu nekada bilo. Mi smo to blagovremeno naravno fotkali i snimali, ali evo sad možete da vidite kako izgleda bez toga. Kasnije ćemo prići, ući u tvrđavu i sve ostalo, a sada je normalno. A sada ja moram nešto da kažem, kao i uvijek imam nešto dobro. Ja mogu slobodno da kažem da je ovo najlepša tvrđava u Srbiji. Sve smo obišli i definitivno je ovo najlepša tvrđava u Srbiji. Znači, pogledajte kako ovo izgleda, ja ne znam, samo mi hvala tu neki konji okolo i... Pa polako, eto ide, mogu tamo da... Ludilo kako izgleda, znači stvarno nešto najlepše. Sad kad su sklonili skele se vidi da je... Pa da. Koliko u stvari lepo. Koliko smo puta bili ovdje, nije to to. Pa nije. Kad god vidiš te skele... Nekako ti fali. Da, da. Jako lepo. Što se tiče same tvrđave, vi da biste ušli unutra, naravno morat ćete da platite ulaznicu. Inače, ovaj sam park ispred je 100 dinara parking za automobile, 300 dinara za autobuse. Što se same tvrđave tiče, kasnije ćemo konkretno vidjeti cene, ali znam da je za nas bi bila ulaznica u te donje nivoje 600 dinara, dok je apsolutno sve da se obiđe 1200 dinara. Znam da će sad mi ćemo obići apsolutno sve. Da, mnogi će da kažu da je to možda skupo za Srbiju, ali s obzirom da smo mi stvarno obišli jako puno raznih dvoraca po Evropi i svega i svačega i da smo plaćali ulaznice nekad i 50 evra za neke stvari koje apsolutno nisu ništa spektakularne, nisu ništa posebne, kad se popnete gore apsolutno nemate ništa, pa ništa, ne znam, ništa ne možete da vidite ni s polja, ni gledam se na samo da... Čak je nekad zabranjeno fotkanje, mislim, ne smiješ da snimiš, ne smiješ da slikaš, što je za nas koji ta mjesta posjećujemo, ne samo da bismo mi vidjeli, nego da bismo vama to pokazali, veliki problem. Da, uglavnom se doplaćuje to fotkanje, jer nekad znam da bude... Mislim, cijene nekad znaju da budu nenormalno velike, tako da nemojte da kukate na cijene, jer verujte, kad budemo ušli u Europsku uniju, ovo će biti još skuplje. Ja sad ne znam što ćemo mi tamo vidjeti, ali moram odmah da stanem u odbranu ovih cijena, zato što mislim da... Mislim, i ovaj pogled, ja mislim da može da se naplati 10 evra bez problema. Znate kako, pretpostavljam, čim budemo ušli u Europsku uniju, da će cijene skočiti, tako da... Iskoristite, dođite, pogledajte, ovaj naš kraj je mnogo lep kraj. Jeste, da stvarno imate puno toga. Da, a što se cijena tiče, stvarno mislim da to nije mnogo. Mislim da bi ovo mjesto uopšte opstalo, da bi ostalo ovako lepo,
generalno to mora da se plati, neko mora da plati to održavanje, tako da mislim da ovo mesto jeste dovoljno lepo da samo sebe može da održava i da to bude uvek na ovakvom nivou. Ja da čekam da uđem u... I stigli smo baš ovdje ispred. Ja se nadam da ćemo moći se bakljivo gore, imaju nekih nepredviđenih okolnosti. Prvi radni dan, pa ajde, razumimo. A u svakom slučaju, ja se sjećam kako je bilo kada su bile ruševine. I ovdje prilično dobro mislim. Ja nemam pojma, ali idem se ovdje sjećam. Tako da, tamo nas čekaju vitezovi. I raznorazne zabave unutra, ali vidit ćemo šta i kako i gdje i da li ćemo uspjeti da se popnemo gore. I da. Dobro mi sve. Samo mi tek poneki ovi ljudi koji su modern obučeni. Pazi, udarit ćete sa strelom, sa lukom. Samo ovi ljudi što su modern obučeni malo kvare, znaš kao... Trebalo bi da daju ove odiće za posetioce. Da, da, to, to je bilo baš kao neke džakove, tipa samo da malo ubiješ ovu. E, ovdje bi bilo dobro napraviti venčanje. Ne znam, ali bilo bi preko puta je odmah Rumunija i oni imaju neku malu tvrđavicu koja im se raspala. Ali spoj, baš spoj modernog i tog tradicionalnog. Baš su napravili dobar spoj. Eno su tamo ljudi obučeni u odore. Pazi, gdje god ti snimaš, ja to idem tamo da vidim. Da. Još uvijek smo u plavoj zoni. Nisam se bio po crne malo bilo zbog plave, pa onda idem raz. Sa manjih perikopija i većih problema. Sad je pi kasno, uspili smo da rešimo ovdje. A šta mi ste kuda?
Može, Maki? Može. O, super. Boku? Wow. Ko može se slikati, ja nešto? Daj. Ručica. I popili smo se na šešir kulu, pogled odavde je brutalan. Znači, to izgleda ovako. Vidi se, svašta se vidi. I poprilično je dobro. Šta kaže Sajko? Kakav je dojem? Ovo čim ekstrem. Ovo za rukom ote dole, ne mogu da prođe kroz ove prolaze. Aha. Aj, samo ti mene snimaš. Dakle, da napomenem, opet patike, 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 patike. Malo ste prljava. Zašto ste sedela tamo svuda? Gle kakav ti ranac. Je. Ko će te prati više, Marija? I jao. Šta mi je rekla? Problem? A? Problem? Nema problema, ovo je za sve ljubitelje Game of Thrones. Ili čega već. A? Ili čega već. Da, ili, ne znam. Lepo ti ide ta Tommy Hilfiger jakno, staj, uz tog zmaja. Ne, biraš više moj Tommy Hilfiger. Uzmi ovaj mač. Ne vidim. Šta me brije, kako su oni usimali, može ti. Opa, izgubio me, tako ništa ne vidim. Hoćeš jedno koplje, znaš samo da vam zemalja. Da, da. Kakav je osjećaj? Interesant. Oklopni. Oklopni. E, to ti treba za tvoje pčele kad ideš u pčele. Da, da, da. Ali mi mač, ali svi su zauzeli. Hoćeš ti dodam jedan? Sad ću ti dodati mač. Ovaj? To je teško, ima li nešto lako? Izvoli. Fali ti ovo. U vanzemaljcu fali mač. E, smo sad okej? Okay. Između. Sad si kompletno. Sloni se na zidu. Imao mi pomoć od sjajnih ljudi. Stavit ću vam dole njihov link ispod videa da možete vidjeti. Evo ovako da. Maja, stavit ćeš link ispod. Ali evo mi pišao od botx.rs. Sjajni momci, nadamo se da će dolaziti kod nas češće. Mi ćemo se obavještavati svaki put kad dođu ovde pa da polete na Trđavu. Maji se ovo sviđa. Ja ću da ih pratim svuda gdje treba. Evo, čuli ste, Maja će da ih prati svuda. Znači, dole ispod videa imate njihov link, pogledajte šta momci rade. I dame. I to je to. Idemo dalje. Ratniče, kreni u boj. Ovaj deo ispred je besplatan, osim ako dođete autom pa morate da platite parking. Inače, do ulaska tamo je
totalno besplatno. Inače ovako svi nivoji se naplaćaju 1200 dinara, ostalo sam vam snimila pa ćete to ni videti. To je to što se tiče ovog videa. Opšti utisak je jako dobro, tako? Da, jako dobro. Opšti utisak je jako dobro, imali smo nekih nepredviđenih okolnosti, mislili smo da se do kraja nećemo ni popiti. Ali, na kraju smo se popili. Nepredviđene okolnosti vi ih nećete imati, sigurno, zato što su bila problem. Da. VIP karte koje da, smo imali. Da, nešto se tu iskomplikovalo, ali nije uopšte bitno. Popili smo se skroz gore, bili smo do Šešir kule. Preporučujemo ko može, ko ima energije, ko je malo bolje fizičke kondicije da ode gore. Inače, nije baš ma svi jedno. Možete i morate da idete, možete, jako je dobro. Ali... Rekli smo da ćemo reći za cenu, stvarno vredi 1200 dinara, vredi, definitivno, da. Nije mnogo, nije skupo. Vi imate vodiča koji bukvalno ide uz vas non stop na te više da. Nivoje, usput vam malo priča o tvrđavi i o svemu u cijeloj okolini, tako da... Ovi vitezovi su dali dodatno šmek cijeloj priči, međutim, vi kada budete došli, verovatno njih neće biti, odnosno oni neće ovdje biti svakog dana, samo ponekad kada su tako neke manifestacije, kada imaju dogovoreno, tako da ja se nadam da ćete moći negdje to da ispratite. I evo, ja vas pozivam sada sve da dođete, Golubački grad, Golubačka tvrđava, da obiđete malo ovaj kraj, ima šta se vidi, možete praviti super fotke, mi smo napravili super fotke. Jedna je baš samo za potrebe Instagrama, tako da nemojte da uzmete u obzir haljinu. Da, zaboravite haljinu i košulju, ovdje morate doći. Ovako. Tako. Znači, bukvalno samo patike i to. I to je to. Hvala što ste gledali. I vidimo se sutra u Egiptu. Ćao. Ćao.